Zoran Marjanović nedavno je dobio kaznu od 40 godina zatvora za ubistvo supruge Jelene Marjanović, a jedan od njegovih advokata, Stefan Jokić, za Telegraf kaže da će u toku sledeće nedelje svim medijima poslati transkripte u kojima se, kako on kaže, vidi da je mnoštvo navedenih stvari u obrazloženju neistina. Dao sam da se iskopiraju transkripti koji će podeliti svim medijima, jer sve što je rečeno u obrazloženju je laž, ne postoji nikakva jakna, nema krvi na njoj. Taj svedok je rekao da to nije Zoran Marjanović, za to imam transkript i daću ga. Potom, kada je reč o Jani, hoćemo da pitamo svi gde je Jana bila za to vreme, rekao je Stefan Jokić. Podsetimo, on je juče nakon donošenja presude dao intervju u kojem je rekao sledeće. Ja ću da probam da ubedim javnost Srbije da Marjanović nije kriv. Mi ćemo uložiti žalbu na presudu, čim dobijemo pismeni otpravak presude. Ne postoji ni jedna činjenica da smo izgubili entuzijazam. Obećavamo borbu do kraja. Ovo je tek prvo poluvreme. Jokić je, komentarišući zemlju koja je pronađena na Zoranovim pantalonama, a za koju se smatra da je ista kao ona iz kanala, rekao da je na njegovo pitanje da li je poznat hemijski mineralni sastav zemljišta na dan kada se dogodilo krivično delo, kaže da nisu mogli da mu odgovore na to pitanje. Imamo dokaze da na tragovima blata sa pantalona nema karakteristika koje bi ga mogle povezati sa izvršenjem krivičnog dela, da se radi samo o istom tipu zemljišta, rekao je Jokić. On ističe da od tačke A do tačke B ima 1700 metara, kako kaže. Marjanović je rekao da je silazo i da je tražio suprugu na tom terenu. Nije tačno da je samo on imao blato, bilo je još ljudi koji su ga imali na svojim pantalonama, rekao je Jokić. Dodao je da je tada bio april, da je tamo na nasipu bilo mnogo lica, igrala se utakmica na terenu koji je bio vrlo blizu. Nije to bilo blato u meri u kojoj je navedeno. Sastav blata je svuda istina tom podneblju, rekao je Jokić. Jokić kaže da su mnogi dokazi sporni, kao što je, na primjer, krv na jakni. Dodaje da ako je krvi bilo na jakni, moralo bi je biti na pantalonama i postavio pitanje za koje smatra da je jako bitno. Gde je Jana bila sve to vreme? Advokat dodaje da je Marjanović išao i na poligraf, što je, kako dodaje, isto jako bitno. Slažem se da je odmah trebalo uputiti patrole, ali opet, onaj koji je došao tamo na lice mesta, video bi valjda blatnjavog i krvavog čoveka, pa bi im bilo valjda jasno o čemu se radi, rekao je. Istako je da postoji veštačenje koje pokazuje da je Jelena ubijena u kanalu, da nije tu doneta. Ubica bi morao imati tragove krvi na garderobi, a Zoran je nije imao. Apsolutno nije bilo tragova krvi. Pa mi nije jasno kako je mogao biti kriv za to, na bilo koji način, dodaje advokat. Jokić je rekao da Zoran nije imao nikakve povrede na sebi u trenutku hapšenja. Stanković je rekao da u vreme veštačenja nije bilo DNK analiza koje su rađene od strane tužioca, ali je međutim moguće da je na telu, odnosno da su na rukama povredioca morale naći krvi. Kaže Jokić i objašnjava da to znači da je na rukama ubice zapravo moralo biti tragova krvi. On je dodao i utvrđeno da je moguće da su postojala dva predmeta geometrijskog oblika. To su nagađanje od strane veštaka, ali ne može da se zna, rekao je Jokić, i dodao da su kao uzrok smrti utvrđeni udarci u glavu. Na konstataciji da je u presudi navedeno da je Zoran namamio Jelenu u kanal, Jokić je pitao gde se nalazila njihova ćerka Jana. Veštaci VJT u Beogradu objavili su psihološku ekspertizu deteta. Oni su rekli da maloletna Jana Marjanović otvorena, da ima lakoću ostvarivanja komunikacije, da je duševno, intelektualno i emotivno zrelija čak i od svog uzrasta. Ona je pristala da svedoči, da je sposobna za svedočenje po proceni veštaka. Nije registrovano postojanje nikakvog uticaja na njeno ponašanje, rekao je Jokić. Kako kaže, želi da svi znaju ovo, da mu se odgovori na sva ova pitanja i da želi da dokaže da Marjanović nije kriv, što će dodaje i da dokaže. Jokić je objasnio da je svedok koji tvrdi da je video Jelenu i Zorana koji silaze iz nasipa rekao da ne može da kaže da je to bio Zoran Marjanović. On je pitao zašto, ako je za neki poligraf dokaz, za Marjanovića nije i dodao da je nad Marjanovićem sprovedena mera tajnog nadzora dva puta po tri meseca. Odbrana nije znala za sprovođenje tajnog nadzora do polovine postupka. Da je tom merom ukazano na nešto, o tome bi postojali predmetni spisi, a njih nema, istakao je Jokić. Kako objašnjava, rok za ulaganje žalbe je 15 dana, a odluka apelacionog suda najverovatnije će da se čeka 2 do 6 meseci. Ovo je test za pravosuđe. Ne možemo mi po imenu nekome na čelu da nacrtamo metu. Ne može ovako da se završi, objasnio je.
Nikola Uskoković, zamenik javnog tužioca, rekao je da su zadovoljni što je danas doneta presuda. Prihvaćeni su svi činjenični navodi iz podnete optužnice. Pored toga, VJT je zadovoljno izjavio da je visina kazne izrečene vrlo dobra, rekao je Uskoković. Kako kaže, zadovoljni su i što je sud, ceneći sve okolnosti, prihvatio da kazna bude odmerena na način kako je to predložio VJT u Beogradu. Veće je dode jednoglasno donelo odluku.